I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan video. Danas pravimo Vatromet za početak snimanja, zato što ja sam sa kanala TV, ali sam odlučio da više ne snimam na tom kanalu. Zato sam prešao na ovaj kanal, to je moj novi. I od sad svi koji ste me pratili, onda pratite malo. Ali sad, šta sam te u ovom klipu da radim? U ovom klipu pravimo Vatromet za početak snimanja. Ja sam napravio ovu mašinu i za tu mašinu ćemo da pravimo Vatromet. Sad, samo budu ljubicu i evo ga. Ljudi, znam da je bilo loše što imao sam, nemam pojma, imao sam nešto suba na ovom kanalu, ali sam ipak odlučio da pređem na ovaj. Tako da, eto, na ovom kanalu snimat ćemo i druge igrice, ali danas ovo snimam Minecraft za početak snimanja. Ako hoćete napravit ću tutorial za ovu mašinu, ali za sad, to je to. Ćao!